od svega nas štitiš dobra. Starče, niste mi poslali slatkiše za imendan, a sestre su tražile posluženje. U pravu si, nisam ti poslao slatkiše, pa razume se da nisi imala šta da daš sestrama, ali sam ti blagoslove zato poslao na drugi način. Uskoro ćemo i mi proslavljati našu majku, pa ću zamoliti da te ona ponovo počasti svojom slatkom ljubavlju i nežnošću i da ti podari obilje božanskih darova. Starče, žalostim se zbog svojih neprestanih padova u duhovnoj borbi. Pevaj od svega nas štitiš dobra i svih žalostnih radost. Uzmi to kao pravilo i presveta Bogorodica će ti pomoći. Bogorodica nas ne ostavlja. Ona nas nosi na svojim plećima samo ako i mi to želimo i ne bacakamo se kao neka nevaljala deca. Starče, volila bih da i mene Bogorodica drži u svom naručju, kao što drži Hrista. A zar te nikada nije držala u svom naručju? Zar se nikada nisi osjećala kao beba u njenom naručju? Ja se kraj nje osjećam kao dete. Doživljavam je kao svoju majku. Mnogo puta odem i dodirnem njenu ikonu pa kažem: sada ću, Bogorodice moja, da posisam malo blagorati. I dok se hranim blagoraću, ja se osjećam kao beba koja opušteno i bezbrižno sisa u naručju svoje majke i osjeća njenu veliku ljubav i neizrecivu nežnost. Starče, zašto mi Bogorodica nekad odmah daje ono što tražim, a nekada ne? Kada je to potrebno, Bogorodica odmah izlazi u susret našoj molitvi, a kada to i nije baš toliko potrebno, ona nas ostavlja kako bismo malo očvrstili. Kada sam bio u manastiru Filoteju, jedanput, odmah nakon denja za praznik Majke Božije, jedan otac iz uprave manastira poslao me da odnesem neko pismo u manastir Iviron. Posle toga trebalo je da siđem u manastirsko pristanište i tamo sačekam nekog starčića koji dolazi brodom, kako bi ga dopratio do našeg manastira, rastojanje sat i po hoda. A ja sam tek izašao sa bdenja i to posle posta. Tada sam Bogorodičin post delio na dva dela. Do preobraženja nisam ništa jeo. Na preobraženje sam jeo, a posle do uspenja opet nisam ništa jeo. Otišao sam tako dakle odmah posle bdenja, a da se nisam setio da ponesem sa sobom malo dvopeka. Stigao sam u Iviron i predao pismo. Spustio sam se do pristaništa kako bi sačekao brod koji je trebalo da stigne u 4 posle podne, ali kasnio je sa dolaskom. Počelo je da mi se vrti u glavi. Malo dalje odatle stala je gomila drva poput bandera, pa mi je pomisao rekla da senem tamo malo dalje kako me niko ne bi primetio i počeo da me zapitkuje o tome šta mi se dogodilo. Kada sam seo, došlo mi je pomisao da okrenem brojanicu Bogorodici, ne bi li mi nešto u svemu ovome ona ustrojila. Ali odmah sam se suprostao toj pomisli, rekavši: bedniče, zar ćeš za tako beznačajne stvari da dosađuješ Bogorodici? Tada sam pred sobom ugledao nekog monaha. U rukama je držao okrugli hleb, dve smokve i jedan veliki grozd. Uzmi ovo, reče, u slavu vladičice naše Bogorodice, i nestade. E tada sam se istopio, počeo sam da plačem, nisam hteo ni da jedem. O, kakva je to majka, stara si o najmanjim sitnicama. Znaš li šta to znači? Starče, recite nam nešto o zastupništu presvete Bogorodice. Da mi ispriča nešto što se desilo u Rusiji. Između dva susedna manastira u jednoj ruskoj oblasti prolazila je železnička pruga. Za neki praznik monasi iz jednog manastira došli su u drugi i tamo se napili. Pošto su se vraćali u svoj manastir pijani, legli su na gvozdene šine i zaspali. Tada se presveta Bogorodica javila šefu železničke stanice i rekla mu: moje svinje će pregaziti voz. Šta li je sad pa to, pomisli ovaj. Kako će to svinje zgaziti voz? Drugi put mu se opet javila Bogorodica, ponoviši isto.
Moje svinje će pregaziti voz. More, kakve svinje? Pitao se šef. Pomislio je da možda neko krdo svinja na železničkoj pruzi. Otišao je da proveri i našao monahe kako spavaju. Prišao je i probudio ih. Da je prošao voz, sve bi ih usmrtio. Vidite, Bogorodica kao dobra majka štiti čak i svoju nevaljalu decu i promišlja o njima. Koliko god možete, držite se čvrsto za skute naše velike gospodarice Bogorodice, te nežne majke celog sveta, kako bi zaštitila sve vas i čitav svet. Amin.